I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, danas ćemo gledati FIFA World, nastavimo dalje sa Ultima Teamom. Kao što sam rekao, danas otvaramo pekove, sad ćemo da otvaramo. Znači imam jedan loši pek, bronzani i dva dobra. Ajmo, nešto malo baguje, evo ga. Prvo ćemo otvaramo ovaj lošiji, pa onda ova dva dobra, znači idemo. Ajmo nešto, nešto dobro kad nemamo ništa dobro. Ok, dobili smo kontrakte, bez veze. Ajmo sad. Ajmo nešto dobro. Znači dobili smo samo ovo, znači bez veze nešto. I idemo sad u shop da otvorimo ovaj pek za 5000. Ajmo sad. Ajmo ljudi, mora nešto dobro. Joj, dobili smo Kruza, Pandev, Abidal. Dobili smo ovaj trening, kontrakte. Ok, dobili smo menadžera i fitness i ovo je, ok, nije loše, ali nije nešto dobro. To je bilo to za otvaranje pekova. Nadam se da vam se svideo ovaj video, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!